Against us, Mr. Cowboy. Yippee-ki-yay, motherfucker. Ah, fuck. Ups. Ej, ovako. Ja i dečki smo se dogovorili da će svakom kupiti za Božić nešto u vrijednosti od 50 kuna i ovo sam im kupio. Ajme reći da učim. Kak da dođem s prave strane? Kak si ti, kak uvek s krive strane, Bruce, dođeš? Pa tam dolazimo, kak da dođem tamo? Pa možeš tam skrenuti. Ne mogu. Bolje nek ne radiš cijeli krug po parkingu. Nema šanse, dečki. Nemo ići tu, da će Fićo reći mogu sam tam izaći. Pa ne kaže, aj reci. Ja ne želim. Aj reci, Fićo. I trebao sam tamo izaći. Siksak-suk. Siksak-suk, ko mi prvi daje? Aj. Koji spadne te prvi daje? Aj. Siksak-suk. Ja i Bruce moramo kamen škare, ko će dobiti 3? Ko će dobiti 3? Usrana poklona ili ko će dobiti 1 malo manje usran, ali isto usran? Aj. Kaj si? Ja sam kamen. Ja sam papir. Aj. Kamen, škare, papir. O, pobedio! Dobio me! Aj. Nadam se da će ti Boja odgovarat, Bruce. Baš sam se potrudio da zaberem ono što najviše želiš. Daj. To! Kaj je to, Bruce? Balončić. Ja mogu to odmah. Tvoje najdraže Boji. Da podržim brata. To je istina. Kaj, meni sve po krevetu tu. Jeba! Šta je to? Play-Doh! Jel to plastelin dobio? Vi ga iskali. O! Da ga vidim. A tvoja Boja? Šta je ovo? Kaj je to? Istična kugla. Party edition. I sve u jednoj boji. Da sam očekivao nešto više. Kaj je ovo? Da sam očekivao nešto više. A bar da svijetli, ali ne svijetli. I expect nothing, and I'm still let down. Uligo je bože pura. Lik, znaš... Sluga, nemoj eksplodirat ću. Lik, znaš za kaj je to? Za kaj? Stres. O, čekaj. Sad kaj se neće vratiti. Isuse moj Hriste Bože. Gledaj. Pak daj mi prstić. Jedan prstić ispruži ovak sam. Tako, može? Pazi, bit će Nemo mokro. gledat. Neće biti mokro, nemo gledat. Mori to, bićo. Sad ćemo je, šta je to? Kaj? Kaj je ovo? Crvići neki. Kakvi crvići? A šta je to nutra? Je to pijesak? Svako ima svoju boju crvića. Jesi to sam dobio pijesak od Pikrta? Jesu ovo neki sasušeni žganci? Kaj? Fuj! Zašto tak fuj? What the fuck? Zasušeni žganci. Sasušeni žganci. Možda crvići ako staviš unutra na rastu ili nešto. Što? Di da vidim? Krumpirko! Vježbaš radit bolesnu dječicu. Da. Spinite vi. To su bubamarice neke. A kaj rade? Trebaju skušit poklon. Znaš ovaj spina nešto na prstu. Imamo pobjednika za najgluplji poklon. Ovo su moji poklončići. Teško! Evo ga, ali teško je. Možete. Isuse. I to pingvin. Je to doslovno pingvin? On to napravio. On je to izmislio. Ko će prvi? Aj ti prvi, Fic. Ali bojem. Aj ti prvi, Fic, molim te. A to nije pingvin. Kako si to zamoto, Fić? Rukice male. Znam, kako si ti napravio? Vikar, tu sam kupio Teslu. I sad imam za thumbnail naslov, kupio sam prijatelju Teslu za Božić. Daj, moj žid kupio Teslu. Gledaj. Brutalno. Tesla Monsterčić, a napravio pingvina. A kak? Isuse Bože. Maravice jer je svako jutro bolestan. Isuse, šta je ovo? Isuse Bože. Oooo! Jel ima rukica već? Ima. Jel to loptica? Da, i u rukicama su mu čarap jer se uvijek žali da odstrga neke.
Ovo je jako smiješno. Ove, a tamo mi lik sad trebaju doslovno. Kaj je ovdje? Šta je ovo? Šta je to biće? Otvori to. Jel to? Češaj sam dobio! Češaj za bruca koji nema kosu. Za čelovog bruca, češić. Ne, pa kupio kad sam rekao da ću pustit. Pa da. Kaj? Ja sam dobio neki autić. To sam kupio Lamborghinija. Jel to Baki? Prase. Kupio mi je Lamborghinija, Bake praseta, jel to nasladiš? Dobio sam 2 pića za mladića. Piše za mladića s jabukicom. S jabukicom! To kurčić. Čašica da može pit. Spider-Man čašica! Kaj da se mogu helić natočit. Pa da. Čašicu i da mogu pit. Koga imaš? Kanjone. Pa to je slamkica. Jako smiješno, jako. Ja sam mislio šarafice.